Da li je dijalog Beograda i Prištine zapao u ćorsokak posle poslednje runde dijaloga na visokom nivou? Šta donose naredni meseci i ima li uopšte prostora za napredak sa ovakvim stavom Prištine? O tome sa gošćom Tanjoga razgovara naš Marko Ivas. Kakva je perspektiva dijaloga Beograda i Prištine? Da li su se stavovi Evropske unije i Sjedinjenih Država prema prištinskim vlastima promenili i da li može da se očekuje oštrija reakcija međunarodne zajednice? Ali i o svakodnevici Srbo-Južnoj pokrajini. Razgovaram sa Milicom Andić-Rakić iz Nove društvene inicijative. Hvala vam što govorite za Tanjug. Hvala vam. Evo, čuli smo i analitičara iz Berlina, Bodu Webera, u vezi sa situacijom na severu Kosova i Metohije. Kaže, neophodan je dogovor o deeskalaciji. Ako znamo da postoji ono što je Evropska unija donela, da kažemo, još početkom juna, vidimo kakva je situacija danas. Da li je uopšte moguća ta deeskalacija na terenu u sadašnjim okolnostima? Pa ona je moguća i do nje će doći. Samo je pitanje da li će do nje doći političkom voljom kosovske vlade ili većim angažmanom međunarodne zajednice na Kosovu. Tu prvenstveno mislim KFOR-a. Situacija kakva je sada, posebno nakon ovog sastanka koji generalno su bila jako malo očekivanja od sastanka, ali mislim da niko nije očekivao da on prođe ovoliko loše. I u ovom trenutku međunarodnoj zajednici ostaje vrlo malo opcija. Mislim da jedino što oni sada mogu da rade je da ulože neverovatne napore da zamrznu konflikt. To konkretno znači da će morati blisko da prate svaki potez gradonačelnika na severu Kosova, svaku dakle odluku, a takođe će KFOR morati blisko da prati svaku akciju ili postupke specijalnih jedinica kosovske policije i to će trajati, verovatno, pretpostavljam, jako dugo. Mi smo mogli da načujemo sada i od Petra Stana i od nekih srpskih zvaničnika da postoji određeni rok u kojem mora da se odgovori na nešto Evropskoj uniji, nakon čega će, ja pretpostavljam, doći do pojačanja mera, ali ja ne vidim da će se stav u Prištini promeniti i da će oni zaista pristupiti na jedan smislen način tom sprovođenju tog sporazuma o deeskalaciji. Da su hteli, do sada bi već to uradili, tako da definitivno može da se dođe do deeskalacije, samo kažem, pitanje je da li će se to učiniti pod ogromnim naporom međunarodne zajednice da zamrzne konflikt, to je da spreči dalju degradaciju situacije na severu ili se odjednom pojavi politička volja u Prištini, ali opet podlačim, ta opcija je meni jako neizgledna u ovom trenutku. U tom smislu da raščlanimo za početak ovaj vaš odgovor, ako imamo situaciju gde se traži, odnosno međunarodna zajednica traži od gradonačelnika Atića u Prištini da se odloži iseljavanje iz grada, onda imamo upad u fabriku Lola u Zvečanu, onda u danu kada propadnu pregovori u Briselu imamo bukvalno napad na srpske mladiće u Gračanici. Da li to onda ilustruje zapravo volju Prištine za tom neophodnom za deeskalaciju? Pa, što se mene tiče, apsolutno da. To možete da vidite i po ponašanju gradonačelnika. Mi imamo dva gradonačelnika PDK koji ne donose nikakve odluke, vode se prema uputstvima međunarodne zajednice, sede u alternativnim lokacijama i nemamo nekih velikih problema u tim opštinama. Imamo takođe dva gradonačelnika Vetevendosija koji prave na jedan način više problema. Jedan gradonačelnik opštine Leposavić koji konstantno od 29. maja nije napustio zgradu opštine Leposavić i gradonačelnika Severne Mitrovice, koji u suštini jedini koji donosi odluke, ali one koje potencijalno mogu da izazovu probleme na terenu, poput te odluke o pražnjenju tih prostorija koje sada koristi, koje su srpske institucije. Dakle, to što ste naveli za mene jesu pokazatelji da Priština nije zainteresovana da se smiri. Situacija bar nije bila pre ovog sastanka. Za sada još uvek nemamo neke eskalatorne poteze nakon sastanka 14. Ali ja
opet, ja zaista ne verujem da će se raspoloženje u Prištini promeniti, naprotiv. Ono što se sada moglo primetiti je jedna orkestrirana kampanja protiv posrednika, prvenstveno Lajčaka i Borelja, iako još uvek nema zvaničnika Vete Mendosija koji su to izgovorili, mi imamo simpatizere Vete Mendosija koji su izgovorili da Kosovo treba da se povuče iz dijaloga sve dok se Borelj i Lajčak ne zamene nekim drugim posrednicima. I ja, da budem evo slobodna da predviđam sada u programu to, ja zaista ne isključujem, mislim da su velike šanse da se zaista to i dogodi, da postane zvaničan stav vlade Kosova da se oni u Brisel neće vratiti dok se Lajčak i Borelj ne promene. Možda ne izađu javno sa tim, ali zaista se ne bih iznenadila, to iznesu kao zvaničan zahtev iza zatvorenih vrata međunarodnoj zajednici. Tako da ako mene pitate da li je dijalog u Ćorsokaku, ja ću reći on je bio jako dugo u Ćorsokaku, a sada meni se čini nakon ovog sastanka 14. da je on faktički sahranjen. Prosto čini mi se da to što se desilo 14. je toliko dramatično da mi još zapravo nismo svesni svih posledica toga koliko je loše prošao taj dan. Jasno. I ono što jeste jako bitan moment koji ste sami spomenuli, predsjednik Vučić je u izjavi posle te propale runde dijaloga rekao da je Kurtiju zapravo uručen taj prazan papir od strane Evropske unije da se izjasni po pitanju i nelegalne eksproprijacije na severu i izmeštanja Srba iz institucije i svega onoga što se zapravo dešava Srbima na severu Kosova i Metohije, a opet s druge strane i ono što je Borelj je rekao da će izvestiti 27 članica Evropske unije u vezi sa tom rundom dijaloga. Koliko zapravo ima, da kažemo, objektivne snage, moći u Evropskoj uniji da utiče na Prištinu, a sve u svetlu onoga što ste i sami rekli da je negde, kako kažete, zaočekivati da zapravo Priština kaže da neće učestvovati u daljem dijalogu? Pa za sada definitivno u Evropskoj uniji ima snage, ali nema jedinstva po tome koliko čvrsto treba da se pritisne Priština, i mislim da nema tog jedinstva ni sa Sjedinjenim Američkim Državama. Problem u pritiskanju Prištine za međunarodnu zajednicu, za Evropsku uniju, ali prvenstveno SAD, je kako da međunarodnoj javnosti razdvoje pritisak na Kurtija i stav prema Kosovu. Dakle, to što su oni nezadovoljni Kurtijem ne znači da oni menjaju stav prema Kosovu, odnosno nezavisnosti Kosova, kao nečemu što je gotova stvar. I obećanja koje su data Kosovu, ukoliko prihvati onaj sporazum iz Ohrida, je bila da će moći da pokrenu priznanja bar nekih od trenutnih pet zemalja nepriznavača iz Evropske unije. I sada ako oni pritisnu Kosovo sa nekim neverovatno teškim merama, oni neizbežno narušavaju imidž Kosova na međunarodnoj sceni. Jer iako su to mere uperene protiv Kurtija, prosto teško je objasniti da, ili teško je razdvojiti ih od imidža Kosova. I samim ti će onda imati mnogo više problema kasnije da traže ta priznanja koja su Kosovo obećavali. I tu je prvenstveno problem međunarodne zajednice kada je pritisak na Kosovo u pitanju. Kako naći te mere koje u dovoljnoj meri pogađaju lično Kurti, ali ne narušavaju međunarodni imidž Kosova, što je skoro pa nemoguće. I otuda naravno dolazi ta opreznost u uvođenju mera. Tu je takođe i činjenica da godinama se nije govorilo o Kosovu kao nekonstruktivnoj strani, i dobar deo javnosti, one ekspertske, je sad odjednom iznenađen otkud ti narativi, pa veruju da se zapravo radi o primirivanju Srbije ili pokušaju da se Srbija privoli da promeni svoje spoljne političke orijentacije, a na uštrb Kosova. Ja kao neko ko se sa međunarodnom zajednicom aktivno sreću u poslednjih
više godina, mogu da kažem da zaista to nezadovoljstvo kosovskom vladom traje jako dugo, ima tu preko dve godine da su oni zaista nezadovoljni njihovim načinom i pristupom dijalogu, ali opet problem međunarodne zajednice je što nije komunicirao jasno taj problem sa javnošću, dakle do pre mesec dana nije mogao, zapravo tri meseca, nije mogao da se čuje ništa negativno u kontekstu uloge ove vlade Kosova u dijalogu, i onda kada se odjednom prešlo na mere toj ekspertskoj javnosti koja nije imala suštinski kontakte sa međunarodnom zajednicom, nije bilo jasno odakle odjednom te mere, ali oni zaista jesu jako dugo frustrirani ponašanjem ovog pregovaračkog tima. Ali opet objasnila sam pre, iz namere da ne povrede, to jest da ne naruše međunarodni imidž Kosova, jako dugo su to krili od javnosti. Jasno, ali koju poruku onda šalju, da kažem konkretno, Sjedinjene Američke Države, s obzirom da bukvalno dan posle propale runde dijaloga, u prisustvu ambasadora u Prištini Huvenijera, potpisuje se ugovor sa Vjosom Osmani o donaci negde oko 34 miliona dolara za demokratski razvoj na Kosovu? To je opet ono što sam pokušala da vam objasnim, to narušava i nameru Amerike da signalizira da nije zadovoljna Kosovom, to je s kosovskim leadershipom, i to možete da vidite iz tog tvita američkog ambasadora koji kaže ovo je naš zalog narodu Kosova i dokaz da mi imamo dobre odnose sa narodom Kosova. Dakle, on je svuda izbjegao da pomene vladu Kosova, ali vi ste potpuno u pravu, javnost na Kosovu, mislim, niko nije do te mere analitičan da prati te sitne informacije i da kaže, aha, evo on je ovdje izostavio da kaže vladu Kosova, znači ipak postoje problemi sa vladom. I to definitivno jeste veliki problem. To što međunarodna zajednica pokušava da balansira i da uporno objašnjava da nema problem sa narodom Kosova, ima problem sa kosovskim liderima. To ne uspeva na najbolji mogući način da objasni kosovskom javnom mnjenju, zbog čega veliki deo kosovskog javnog mnjenja ne veruje da postoji realan raskol u odnosima vlade Kosova i Amerike, nego misle da postoji neki pozadinski dogovor ili plan oni zajedno prosto sve to rade. I to, mislim, to ste odlično primetili. Takođe, sam USAID u posetama kada su bili u regionu govorili su da neće ukidati te programe bez obzira na političke odnose, opet iz istog razloga, jer što se njih tiče, ti su programi namenjeni poboljšanju života građana, to su programi koji treba da osnaže institucije da se bore protiv korupcije, i oni prosto smatraju da bi time kažnjavali građane, a ne vladu Kosova, koja bi u odsustvu tih programa onda mogla lakše, na primjer, zarobi institucije. A koliko su onda zapravo kažnjeni građani na severu Kosova i Metohije, i koliko su, da kažemo, taoci onda te politike međunarodne zajednice, ako imate, znači, bukvalno zauzete zgrade opština, zauzete administracije, ako imate postavljanje policijskih punktova, gotovo svakodnevno maltretiranje, onemogućavanje apsolutno slobode kretanja, uzimo za primjer taj sad već čuveni Bistrički most, gde je gotovo, kažu, postavljena nova baza kosovske policije, takozvane kosovske policije, ako je to uopšte kosovska policija ili su zapravo u pitanju specijalne snage. To su definitivno specijalne snage kosovske policije, dobar deo njih nema policijske oznake, što uopšte dovodi u pitanje to da li su zvaničan deo policijskih formacija ili samo nose policijsku uniformu. Ali tu ste potpuno pravi, to je novi nivo problema. Naravno, zajednica na severu Kosova najviše ispašta u toku ove poslednjih dve godine ove krize. U bezbednosnom smislu još je i gore na jugu, jer bez obzira na to što je ovde konstantno prisustvo policije, opet smo mi veća zajednica, kompaktnija, i nekako se osjeća snaga u broju. Na jugu mislim da prosto to nije tako, razuđeni su, i mislim da je strah mnogo izraženiji.
i to je definitivno tako. Mi ne možemo da objasnimo u Prištini u kojoj meri je zapravo zajednica na severu ugrožena i u krizi, jer postoji taj diskontinuitet u medijskom prostoru na Kosovu, u medijima na albanskom vrlo slabo možete čitati o severu. Ako čitate o severu, to znači da je bila neka kriza i da su oni došli i prosto se izveštava samo o tim lošim stvarima, imaju jako loš odnos sa građanima. Dobro, ovde generalno građani nisu raspoloženi da pričaju za medije, ali prištinske redakcije mahom šalju mlade novinare ovde koji ne govore jezik i faktički prave karijeru, odnosno svoje ime na ugroženosti dok su na terenu ovde, a nemaju materijale, dakle oni nemaju izjave ljudi sa severa koji objašnjavaju te probleme, nego su svi materijali koji dolaze o tome koliko su zapravo oni kao novinari ugroženi dok rade svoj posao i sve se praktično svodi na samo tu jednu vrstu informacije, da je na severu opasno, da na severu ima terorističkih organizacija i tako dalje i tako dalje, i mi u takvoj atmosferi imamo ozbiljan problem da objasnimo, uključujući i međunarodnu zajednicu u Prištini koja je više izložena narativima iz Prištine, da mi imamo ozbiljne i teške probleme i da se zajednica osjeća uplašeno, zastrašeno i bez saveznika, s tim što opet moram da podvučem da od novembra prošle godine, kada su Srbi izašli iz institucija, mnogo je veća pažnja međunarodne zajednice na to šta se dešava na severu, mnogo više se sastaju sa nama. Ja ne kažem da je to sad ne znam koliko preokrenulo sliku, ali osjećaju se neka pomeranja u razumevanju da nije svaka žalba srpske zajednice sa severa propaganda ili instrumentalizacija od strane Beograda. To je ono najčešće što se čuje od strane pripadnika vlade Kosova. Oni tvrde da šta god da neki kosovski Srbin kaže da je problem, da je to zapravo samo instrumentalizacija Beograda i da ti Srbi prenose zapravo interese Beograda. Kao što sada tvrde da Lajčak i Borelj u dijalogu zastupaju interese Beograda. I dok su to mogli da tvrde za Srbe sa Kosova i da to donekle, da kažem, pije vodu u međunarodnoj zajednici, sada je već svima jasno da je prosto to ideološki, da vlada Kosova zapravo nastupa ideološki, da to nije odraz prave percepcije, da oni smatraju da naši zahtevi su instrument Beograda, nego jednostavno nisu spremni za iskren dijalog o bilo čemu što je vezano za kosovske Srbe, ni sa kosovskim Srbima, ali ni sa međunarodnom zajednicom. I sada kada je to jasno i razgoljeno, malo je lakše da se sažive, da kažem, sa nekim problemima koje imamo, i vi sad imate neke zvaničnike koji zaista nisu imali neke preterane simpatije prema nama, poput Viole von Kramon ili Manuela Saracina, koji su zaista bili, ja mislim, jedno bar 5 puta u Severnoj Mitrovici u proteklih godinu dana, i sada već vidite kroz njihove izjave mnogo nijansiranije i izbalansiranije razumevanje problema na severu Kosova. Samo što to zaista sve ide jako polako i za sve to vrijeme kriza jasno traje Jasno. I na kraju, da li uopšte može da se predvidi šta sledi u narednom periodu, narednim mjesecima, s obzirom na to da ako baš uzmemo ta neka očekivanja međunarodne zajednice koje su bila i sadašnji trenutak, a pre svega, da li uopšte može da se pretpostavi kako će izgledati život Srba na Kosovu i Metohiji? Ja ne bih da zvučim dramatično, ali moja poruka međunarodnoj zajednici već poslednjih nekoliko meseci je da neće biti političkog rešenja krize na severu, ne prebezbednostnog. Ja sam uverena da ćemo morati da vidimo jedan nivo bezbednostnog rešenja gde će KFOR imati neku značajniju ulogu u kontrolisanju rada specijalnih jedinica na terenu na severu.
I ono o čemu sam pre pričala, zamrzavanje konflikta na jedan duži period, dok se neke ozbiljne okolnosti ne promene, kako bi se došlo do političkog rešenja, te okolnosti mogu da budu ili nova vlada u Prištini, što nije toliko realno, ili tako ozbiljne mere međunarodne zajednice da vlada u Prištini mora da popusti i da pristupi formiranju zajednice srpskih opština, ili baš neko dugačko baš zamrzavanje ovog konflikta dok ne dođe eto ta nova vlada. To zaista možemo da pričamo i o celoj deceniji, zaista tako izgleda, podrška samoopredeljenju prevelika, propaganda koju vode je vrlo uspešna, a s druge strane ovi problemi koje ste primetili u pristupu međunarodne zajednice, koja zaista ne uspeva efikasno da komunicira sa kosovskom javnošću, koliko su zapravo loši odnosi Kosova i međunarodne zajednice, uz sve te okolnosti ja mislim da će jako dugo vlada samoopredeljenja moći da opstane. Hvala mnogo na razgovor za Tanjug i analizi trenutne situacije na Kosovu i Metohiji, ali i u dijalogu Beograda i Prištine. Bila je ovo Milica Andrić-Rakić iz Nove inicijative.